došli smo da vam pokažemo prvenstveno šta mi radimo na poziv Danijelin, na poziv Brankice Simanić, na poziv Maljković iz Beograda, da učestvujemo na ovom međunarodnom sajmu i da pokažemo neke naše modne revije i neke naše kolekcije koje su primerene poslovnoj odeći i koje su primerene tim da mi možemo da se predstavimo na sajmu turizma. Naprimer, neke košulje koje bi možda bile za neke hotele ili za ustanove koje možemo da šijemo u nekim većim količinama, možda medicinska oprema, sve nešto što je srodno. Ja lično imam dečiji brend koji 25 godina postoji, Thermova Kids. Gospođa pored mene ima brend za dame koje su malo punije i koje su sladokusci, koje vole da jedu. Dobro. Ove, znači 42, 44, ove dve to haljine koje su na njima, ove u stvari tri su njen brend, Art Steel. I mi ćemo ovde predstaviti iz Rume devojku koja radi Foxes Couture, ona radi više tu urbanu odeću, a možemo da odgovorimo i sa rolozavesama, komarnicima, doći će devojka koja je iz sektora hrane, jednu pekaru za koju razmišljamo da ponudimo ovde štrudle, kuglofe, nešto što bi moglo da bude interesantno turističkoj organizaciji grada Beča, da bi mogli da možda uvozimo nešto, pošto sam i ja već imam lepu saradnju sa Austrijancima i to nama lepo ide, pa što to ne bi proširili i dalje. Doći će nam devojka koja radi kalitera, koja radi nama sav propratni reklamni materijal, doći će nam Samaris koja ima smeštaje u Senti, doći će nam Oaza koja ima smeštaje u Čurugu na Bisernom ostrvu, to je nešto najekskluzivnije. Znate da je sada Kusturica tamo uzeo, to je raj na zemlji. Mila Fashion će nam doći sa poslovnom odećom, to je odeća pantalona, suknje, sako, vrhunski sašiveno od vrhunskih materijala. To je nešto što se ne gužva, što je prijatno zanositi, što jedna poslovna žena može da obuče i da u tome bude 8 do 10 sati, a da izgleda kao da je se pre 15 minuta obukla. Tako da, to su neki brendovi koje možda, ako sad nekoga zaboravim, molim vas da me izvinite, ali mi smo u nekom dopisu poslali i predstavili sve naše preduzetnice. Pošto mislimo da je austrijsko tržište nama prvo vrlo blizu zbog transporta, nemamo, iz mog iskustva, imamo odlično iskustvo uvoz i izvoz, kad su nam papiri odlični, sve za par sati stiže, nikakvih problema nemamo što se tiče ni uvoza ni izvoza i nama je sada cilj da mi promovišemo naše udruženje kao žene koje se pretežno bave tekstilom i izradom predmeta od tekstila. Znači, nije bitno da li su to posteljine ili su to zavese ili je to košulja ili je neki odevni predmet. Jednostavno moramo da, ne da kažem da spašavamo, ali moramo da spasimo, jer kod nas je tekstil malo gurnut zato što je oslobođeno, veliki prostor je dat turskom i kineskom tekstilu, tako da mi moramo sebe nekako da nađemo i da zadržimo to šivenje, jer većina žena koja posluje ima i nove mašine, ima i vezilje, ima s čim, ima s kim, ali škripi prodaja. Tako da sam ja uzela na sebe veliku odgovornost da sve njih ovde predstavim i da skrenemo pažnju na sebe. Ne kažem da mi moramo da radimo sa austrijskim tržištem, ali meni se dopada da radim i mislim da sam već par puta ovde dolazila i na neke investicione konferencije u Beč i da mislim da je to vrlo realno. Mislim, neko ko se bavi 30 godina tekstilom, 25 godina proizvodnjom, ocenila sam da austrijsko tržište odlično za nas, za nas u Srbiji. Preduzetnice, mi ćemo da se hvala. Će da obuku moje haljine i da prezentuje to na najbolji mogući način. Već smo to i uradili, izložbu sam pravila u decembru mesecu i u arhivu grada Novog Sada Vojvodine i to je bio jedan divan događaj. Dobro. Sve preduzetnice su bile manekenke, što je podiglo ovako i medijsku pažnju i zainteresovanost. Kada je u pitanju saradnja Srbije i Austrije, postoji u raznim oblastima, tako svakako i onim oblastima kojima se ove preduzetnice bave.
sajam posvećen turizmu i predstavljaju se turističke destinacije, između ostalog i veliki deo onoga što Srbija može da predstavi, ali je to događaj koji ima veliku posvećenost i broj ljudi iz Beča i okoline, pošto je to svakako najveći sajam ovog tipa u Austriji, dolazi da se raspita o tome gde bi mogli da otputuju i provedu svoje slobodno vreme. U tom smislu, mislim da je to mogućnost da veći broj ljudi vidi neke stvari koje ove žene rade i predstavljaju njihovu aktivnost. Ima drugih događaja na koji su, ajde da kažemo, bolji moment ili bolja platforma gde bi mogla da se uspostavi saradnja, ali je to nešto što će se vremenom kao znanje generisati svima onim ženama koje su sada već imale potrebu da dođu u Austriju. Sedeći u Srbiji teško možete napraviti iskorak prema inostranstvu. Sajmovi su događaj gde upoznajete ljude, vidite šta radi konkurencija, možete da se izmerite i po kvalitetu i po ceni i imate mogućnost da, ajde da kažem, da upoznate nekoga ko će vam možda biti partner. Tako da ja lično podržavam svaki iskorak prema inostranstvu. Ono što ja sa svoje strane mogu da kažem kao neko ko se bavi srpskim firmama koje izlaze na austrijsko tržište, je da u najvećem broju slučajeva ideja da znate šta da radite, šta radite, upornost da ne prihvatite neka odgovor odmah, dovodi do uspeha. Pitanje je samo koliko ćete se investirati u taj posao. Ovo je sajam koji ima nesporno najveći broj posetilaca kada su sajmovi u Beču u pitanju, tako da nisu mogli da izaberu sajam gde bi bilo više posetilaca. Isto je tako, sajam se održava 4 dana, ali subota udarni dan. Vreme ono za koje sam ja saznala da će se desiti revija je udarno vreme, lokacija na kojoj se nalazi srpski štab je prestižna, tako da je sasvim sigurno da će biti zapošen. Ono što mene raduje je da je štand države, na njemu možete videti svašta od ponude što u turističkom smislu država može da ponudi, osim toga prezentuju se činjenice da Srbija dobila Expo 27. U svakom slučaju, mesto je odlično, nastup je dobar, ima i pratećih aktivnosti koje će se dešavati na našem štandu, sama revija je jedna od, ali bit će i drugih aktivnosti, tako da mislim da će ove godine Srbija biti predstavljena u jako dobrom svetlu i ja sam zadovoljna onom što sam danas imala prilike da vidim.